topic. Oh,
Hej. Ne mogu. Ti nosi ni naš kolika. Volka. Napišu. Snimi. Ja ladi bi jedu poslije rata. Hajde. Sedu za bubljove. Šta je žao tamo? Šta je bub? Ne bude taj efekat tvoj hukanj. Pa vidim pa kad ja odim kuću. Ti vidim pa na kuću. Ko će ić kuće? Kaš ti kuće Bonić? Ko? Kakva kuća? Ja! Šta bom se rad pričao? Šta ti se rad? Dobar. Šta kuće? Fiš raj, šta rad? And the maker in hell he makes. Would you like to be mother?